i dobrošli u novu epizodu Trollface-a. S vama je Bolem si. Ljudi, konačno igramo drugu igricu. Znači, stvarno, ne znam što mislim, neku drugu, samo sam Clash of Clans i Clash Royale. Napisao mi Kiki u komentar. Zašto snimaš samo te dve igrice, pa sam ja odlučio da snimam neku novu igricu. A konačno, bit će i novih igrica, neće samo Clash of Clans i Clash Royale i neće biti na Androidu, bit će i igrice i na kompu, ali ne radi mi mikrofon i slušalice, trebam još da kupim to, pa te ću tad snimati Minecraft i te razne igrice. Ljudi, šta se radi u ovoj igrici, kao mi moramo da klikćemo nešto, nemam pojma ni ja baš. Nisam nikad igrao, ali sam video kako se igra, nisam video ovaj Trollface. Video sam neku drugu igricu, a ne ovu, ali isto ovako igrica i mi kao moramo da pobedimo. Nemam pojma ljudi kako da vam kažem ovo, ali evo, moramo Trollface, ovdje će nas zeznu. Hajmo play game, da kliknemo, jajmo da vidimo, evo, kao što možete da vidite, imamo 5 hint, ali... Da kliknem, evo pali smo dole i da li smo prešli level, nismo, level fail, i samo mi moramo nekako da uspemo level, ali od Trollface i sada ne znam samo šta treba, evo vidite, to vam sad pokazuje možda zato što je prvi level, evo to je sada prvi level, pa to radim bre, šta je ovo, aha evo ga, ja. Šta je bre ovo, nismo opet prešli. Ajmo da vidimo, da zatvorimo vrata, nešto. Jao, ne znam. Šta, kako da pređemo ovaj level, sad ćemo da vidimo. Jao, ja ne znam šta se odradi. Ne, šta je ovo? Ljudi, sad ću da ga pređem sigurno. Ne znam što treba, jao. Ljudi, ovo je nemoguće, ovo je nemoguće. Ajmo ovo da kliknemo i... A, evo ga. Prdnuli smo. Evo ljudi, kao što sam mogli da vidite, takva igrica. Ajmo next level, ovo je samo reklame. Vidim ogromni paradajz. Zarobio ovog Trollface-a. Jao, bože me, sačuvaj, pljunulo ga, ajmo da vidimo, šta je ovo, nekako smo uspjeli level, ne znam ja kako, izvinite ako ne vidite gdje ja klikćem, ali možda ću da napravim to u sljedećoj epizodi, tako da sada nemam vremena, šta, ajde, evo kosu da kliknemo, nema ništa. Šta se ovdje radi? Žiramo je da klikćemo, ne. Ajmo ovo. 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 I ja više nemam. Ne znam šta se radi, sigurno ovako. Šta je ovo? Sigurno na zadnje treba nešto da se klikne, ne znam ja šta. Nako drujeći nešto kosa, ne znam. Šta je ovo? Jao, trebao sam dva put na mene da kliknem. Jao, šta je ovo? Jao, bre, jao, samo ove reklame, ljudi, izvinite. Ali šta ću, takve su reklame. Šta je ovo? Jao. Crkli smo, jao. Ne trebamo to da kliknemo. Šta je ovaj poster da kliknemo? Ljudi, pogledajte ovo. Na koga da stavimo? Sigurno na ovog. Ne, da vidimo. Neće, on hoće. Evo ga da sada kliknemo, možda je ovako. Jeste. Jel. Ovo je neki Trollface, pa ne znam šta se radi. Što se ovdje radi, ne znam, kanta, ništa.
Sve ovo. Jeru. Leti ptica, leti. Pao mi telefon. Čak mi važe da mi padne telefon. Ništa. Ja už ne, šta sam ovo kliknuo. Ja, ajmo da vidimo. Dok nam opet. Ne. Ja, sad sve iz početka, ajde, dok probamo da kliknemo sada jedno po jedno, pa vidimo što bude tačno. Ajmo, probamo ovog, nije. Sigurno je nešto na zadnje, tako da, uvijek je nešto na zadnje. 1, 2, 3. Mislim, ne. Mislim da je ovo zadnje, možda sad, ne. Ja ne znam što se odradi, mnogo je teško, ja imamo hintove, ali neću, jednako bude mnogo teško. Ajmo još nešto da probamo da klikćemo na zadnje, možda bude. Ne znam, sigurno nije na zadnje opet. Ajmo kantu, jao, šta je ovo? Jao, upali kantu. Kako, dobro. Šta je ovo? Sad ću da ubrzam video. A, ajmo da pustimo video. Da ubrzamo. Ne može se ubrzati. Jao. Ništa. Slonovi pokakili se prde. Ajde sam prešla, ali jesam. Jao. Šta je sad ovo? Bacio nešto, ne znam, nije šta je, možda telefon, ne znam. Ništa je. Ajmo, ovo je sedmi level sada. Možda nešto ovo. Trebam da klićem ove fioke. Možda ovog debelog, ne. Aha, evo ga, šta je ovo? A, plavi telefon, najgori. Nemam pojma niko je jednaki, ja. Ajmo da zatvorimo. Evo, sad si uništio telefone i više nemaš telefona. Dobro, nije se uništio ovaj plavi. Prešli smo level. E, šta se ovdje radi? Sad šta je ovo? Neka krv. Nemam pojma ništa. Piše ovdje, nemam pojma. Ajmo da vidimo šta ovdje treba. Ništa, klikćem sve, ali šta je ovo? Nije valjda ovakav level. Nije. Ah, da vidimo šta se ovdje radi. Ovo je prosto. Mnogo prosto. Old roll. Možda nije ovakav. Ili smo ga prešli. Ah. Jao. Šta je ovo? Šta je ovo sada? Ljudi, ja ovo nemam pojma. Aha. Sad, mislim da smo prešli level, ali ajmo mini games, vidimo šta je to. Šta je ovo? Ovo je nova trofej iz igrica, nemam pojma ni šta se ovdje radi. Ajmo ovo. Evo, ovo je dobra igra, znam ovdje šta se radi. Da im skrcamo glavu, ovo je teško. Mnogo teško. Super. Super. Tako bre. Super. Samo smo 9 dobili. Šta je ovo? Ajmo ovo. Ne vidim da prdi nešto. Ne imam pojma. Da prdimo. A, da klikćemo. Samo ajde opet da vidimo. Ja klikćem sada brzo. Ne znam što se da se odradi, trebam sigurno mogu do gore da dođem. Nisam došao do gore, ajde sada probamo do gore. Jo, trebam mnogo brzo da klikćem. Ne mogu tako brzo. Mnogo treba brzo. Jo, ljudi, ja ne mogu.
Mnogo je teško. Ajde, samo još malo, uspeli smo. Dobre. Sad smo smrdili ceo lift. Ajdemo da nastavimo, sad imamo pare, ja mislim. Evo, sada možemo da nastavimo. Možemo, evo. Jao, ljudi, što je ovo sad? Što je ovaj dolečao? Ništa. Što je ovo? Ajde da kliknemo ovo duha tu. Duh. Jej. Jej. Što je? Ajde. Ništa. Ajmo sa ovo kačketa, onda vidimo šta je ovaj mali, šta će da uradi. Pam, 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 pam. Ode. Ajmo ovog trećeg, znam da nije ništa. Možda jeste, ajmo da vidimo, baba. Nešto, horor pesma. Crkli smo. No, duha, da kliknemo da imamo. A, šta je ovo? Kliknuo sam u ruku što drže mikrofon i dobio sam tu koku. Ajmo da vidimo da li trebam nešto da kliknem dole. Ne trebam. Ovo je level, ću trebati mnogo da prolazim. Ajmo mog malo dečaka da vidim da klikćem sve. A, ajde, pasiraj. Ništa, ne znam šta se, ovaj level je mnogo težak, ne znam šta se radi. Jao, ovu babu da kliknemo da idemo. Ajde, jao, ja klikćem ove dole ljude, klikćem sve, ništa nema. Ovaj čovjek gore, ovo, levo desno što se okreće. Ne znam, sad ću njega da probam da klikćem, da kliknem. Ja klikćem njega, ali ništa od njega. Ajmo drugog pa da klikćemo njega pa ne znam šta je ovo. Ništa. Ajmo nikog da ne biramo pa da kliknemo, možda je to. Fora ovog levela. Ajmo opet ovaj, ništa, ovo ne. Ja, ne, nije ovaj čovjek. Ovo je mnogo težak. Šta se ovo je okrećuje? Bre, samo levo, desno. Ajde. Jao, ljudi, ovaj level stvarno ne mogu da pređem. Ne znam šta je ovo. Jao, ljudi, ovdje će bude kraj epizode. Ovo neće biti samo jedna epizoda, bit će puno epizoda. Mislim da u sljedećoj epizodi ćemo da pređemo ovaj level. Ako ga ne pređemo, onda ćemo hint da iskoristimo. Ljudi, pogledajte koliko to levela ima, koliko hoćete. Biće 50 epizoda. Biće mnogo dobro. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Obavezno lajkujte i ako već niste, subscribe na moj kanal.